nikog pominjala, pa možda otkud znam, ne znam. Ne mislim da je to nešto s namerom urađeno. Ne znam, mogu baš da vidim, da pitam slovu da li mu smeta nešto tako, ali vidim da niko nije ništa komentarisao još uvek. Primetio sam da Kija igra. Da li misliš da je to lažno? Pa Kija igra pa ne znam, pa nije lažno Ona voli da igra, ona voli muziku, voli da džuska, ali svakako da je teško, sigurno, to se vidi po njoj, ali igra, možda znaš kako kaže, igram od muke. Možda igra od muke. Nije prijatno, sigurno, ali nema ništa protiv sad što je to Luni rođendan ili nešto. Ja mislim da ona nema ništa protiv Lune.